Vai cu. Opa. Ale, jak jsi to vysvětlil na mé člověku, mi daj pary, nejme ni za léba, bate. Takže ke život na člověčníka. Merava. Merava. Idemo firmo. Kdeš pari? Viagra, Kamagra. Koliko Viagra, koliko Kamagra? Dobra stvar. Dobro vedene, viš šta lepo. Oma, gledaj koja je razlika. Pletem celi dan, pletem celu noć. Baba me naučila, naučila i ja. Šta da radim, kad mu muž ne da? I dobro jutro, prijatelji, javi se Munja. Dobro jutro. Na kvoj jutro, kurac? Dobro se dan. 11:20, a? Ja sam u 7 lego, polosu. Jebe me ga više, kad sam lego, kad nisam lego. Čekamo na tursku granicu, prvi dan. Koliko će se čekati u njoj? Već si video da ima neka gužva, vrate. Mi smo trebali da budemo preko put parkinga, pošto ovom put mi smo nove. Znači, ceo parking je put. Znači, 4 dana. Znači, rekao si 3 dana, 70 sati. Pa što mi fali, još jedan. I to isto kažeš. Pogledajte prošle klipovi, ko nije, da zna o čemu se radi, pošli smo na turu. Ovo je sedmi dan, Turska, sedmi dan. Išli smo da od Tetra pak u Milanovac, da teramo za Tursku. U Tursku smo sad utovarili sa puni 20 nešto tone i sad čekamo na granicu da se ocarinimo i krećemo za Bugarsku. Znači sad smo Tursku-Bugarsku granicu da se ocarinimo i krećemo kroz Bugarsku za Srbiju, ali samo da nam stignu papiri što neće brzo da bude. Koliko? 10 eura. Ovi. 2, 3, opa. 10. Koliko pare? Koliko keš pari? 10 eura, 3. 3 za 10 eura, pa ovdje. A imaš i Nike. Ajdemo tu. Kapa i super ove. A? Kapa i gdje? Za da uzni, za da tkada uzni. Kapa je super. Mnogo 10 eura, koliko jedna? 3, 3, jedna, ovo 3 komplet, 10 eura. A koliko jedna? 3 na 5 eura, 3. A. 3, 10 eura, 3 na 5. Da, da prvo može, kontrol. Koliko njemu dam za 3 meseca? Pa za, koja je veličina, za datka uzne? Da prvo može. Ko, on to odgovara nemo XXL-a? Kontrol može. XXL, ovo je XXL, sve XXL. Tu normal XXL. Otvori vrat. Čekaj. A to nije veliko me. Ajmo me, lome. Kako si kaže tatko, da mu kažem za tatka. Ako, a pa ko, ja sam pa turčio. Baba. Ovo za mene taman. Ali lik što ti lepo stoji, evo te, ovo ti taman. Ne, kjesi me. Da? Ovo je XXL, pogledaj taman ti. Da? Ko šiveno za tebe? Hoćiš ti? Neću konju, ko meni to veliko. Uzni. Možda tebe jes da uzmem. Ma ne bro, uzni. Pa ti to sve jesi, bem te, jel da? A? To sve jesi, da kjesu piše, sve jesi. XXL. XXL, da? A tebi, kaj ti piše? Pa XXL. Pa tu uzni ki sve tri, brad. 10 euro je koga jebe. Pa neću za mene, brad. A jedino ti ako ćeš jednu ti uzmem. Meni to veliko. Ma nije ti veliko. Ma koje meni je veliko, koliko sam sitan ja? Koje si sitan od dinamita? To je to vano. Ima i manje sigurno veličine. Ne, neću. Da uzmem za tatka, ali nemam toliko cash pari. Treba i za mene posle Nike da uzimam. Da. Koliko može? 10 euro, 3 konkret. 5? E? 5 evra. Jedna 5 evra, 30 evra, bratko. Razumiš? Lepa majca, zabavam se i za po dom, za ovo nije loša. 10 evra, 3, 6. Da uzmi je, bavim te. Ko će mi kurat za tebe? Pa aj ću uzimo po 1,5. Ma neću uzim majcu. Abi, nemamo pare, Abi. Nema pare. Treba nam za hranu i za... Daj turski lir, davaj. Turski lir. Pa isto nam treba. Da. Imamo, ostali smo nam malo pare. Dinara? Dinara može 10 eura, koliko dinara? Imam 300 dinara. 300 dinara može. I 5 eura. E, 5 eura, 300 dinara. 5 eura i 300 dinara. Toliko imam. Metal, koliko imam metal? Eura, metal. Čekaj, imam ja 500 dinara i idemo da i 300 koga jebe. Pa to je više 5 evra nego
500. Da evo 5 evra i 300 dinara, imaš li? Pa imam 5 evra. Pa i 300 dinara? Da. Pa daj mu 300 dinara i 5 evra. Pa neće. Piti ga. Pa piti ga ti. Pa piti ga. Imam 5 evra i 300 dinara, srpski. Malo, malo, 300 dinara, malo, malo. Pa nemam više. Evo, daj mu, evo ti. Metal, metal. A? Evo, 5 evra, 5 evra i 6 dinara, to ti je, 6 dinara ti je 5 evra. I... A to da. 6 dinara i 5 evra, finiš, 10 evra. Uvoj nam ga Turče. Tek će ti ga uvodio kad počne dolaze. A ti si zapeo, uzmi to uvijek. Pa što me majica kaj fali, kad već ispošta čovjek? Vrem je. Te secure. Se uzima, brate. Sad ću to razpromeniti. Ne nosi trenerka. Keš pari. 150 lir. Ne, veš. Koliko to dođe? 10 evra. Ne isplati se. Mnogo, bratko. No pari, babi, no pari. Finish. No pari, mnogo pari. E, koliko pari? 5. Pet. A, grma da sam 5, ne, mrege. A, mnogo 10 za tu trenerku. Pokaži mu ono što si uzeo. 100 lira. E, 100 lira, tak ima od jedna. Na kan, 100 lira, puma. Ali, tak je dobro. A, gledaj ovo. Ne, za ovu, 100 liri. Kje, ti nisi ništa? 5 evra. A, 5 mala? Nije, nije. Tu normalno 150-130 lira može samo. Ne, babi. Abi, 5 evra. Ali, 5 evra mala. Nije malo. I od majice si uzeo, zaradio. Zaradio, abi. To, to. A? Što znači ti? Daj 130 da ovaj. Mnogo, mnogo. Daj 130 da čovjek ga kupi. E? Či neće dava? Može, može. E? Ljudi, ovaj možda sutra ovako ljudi, ja ću spavamo, nek se bava s nje. Će nas jebu Bugari. Ja nove papuče. Tri majice neotpakovane, treba još majice da kupim pre neke kvalitetnije i kad dođemo na bugarsku carinu ima da nas jebu Bugari. Hoće li mu njo? Kažu lako. Kažu, čujem neke kolege, kažu Turska laka. Kuras laka. Ooo! Daj peškir! Gdje ti peškir? Ola rajda. O, 25 era ću dati 13 pare, brate. 25 era, babi. Nema... 150 evra. Hvala, kakvi 150 evra me čoveku me. Daj mi da se još sam sanit. Joos, 25 evra. Ja se želim za te pare, ami. Nema, koliko, jokali su viš, nema pari, jok problem. Okej, okej, nema, vende, jok problem, jokali su. Youtuber. A, youtuber, ha. Abi, cash pari 3D. 3D, 50 lira, ame. Koliko je to? 50 lira. 50 lira. 3 piljevne evra. 3 evra. A, 3. Pa ti reče 25. A, to je naočare. Naočare? O, abi, skupo. Ima skupo, abi. 100 euro, 75 euro, magazin. A, to je original? Abi! Ligi koliko sam brz. Polarizovani li su? Polariza, abi. Abi! Pari, nema ni za leba, bate. Sabunari. Sabunari, abi, biznis, abi. Biznis da napravimo. Ha, ovdje, abi. Biznis! Hop, sapun! Sabur! Sabulari! Izmir! Izmir, Lubis! Kušadasi! Kušadasi! Za naočare! Ne, ne! Aj, kula! Polarajit, abe, puneš! Nema takve gineš, abe! Ja nemam gledamo sunce! Polarajit! Kuješi! Kuješi, ve! Če padne? Čašak je život naš umetnika! Sad će vidimo prijatelji šta ima da se iznakupuje ovdje. Uzeti ovu majicu da ga probam da vidimo kako izgleda šta je. Ispada majica, 3 evra jedna. A? Nisi. Ma koji će ti kurac za te? Ja moram da imam što sam, 20 sat liče sam. Da vidimo šta da uzem ovdje. Ti je kovači? E, bremek, a meni mi se ništa ovo njihovo ne ide, od slatko. Samo sam Snickers jeo. Nargile, brad. Svašta, alati, svašta jeftimo, brate. Munja kupio privezak da mu visi, sad je pravi vozač. 350, vozi mi samo jedna ima. 300 lira može.
Dobro ti je. Ajde, podmar. YouTube, Abi. YouTube kanal. Sej merava. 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 Abi. Abi, ovaj da mi čuvaš, sutra Abi. Uzivam. Okej, okay, znači nema prodavanje. Reklama? Reklama, da. Manje pari. Okej, okay, no problem, bro, boj. Kad gram kafe? Uzeli smo plinsku bocu, kad ide na put bez bocu. Kada ideš na svadbu bez kurac? Bez kurac na svadbu. Pa jebem li ga. Gde me vodiš non stop kroz neke vukojebine? Ujeba prašinu. Idemo firmo. Drži ovaj. Ture ga kude ga turaš. Otvara me. Mera babi. Kuvamo viršice. Doručak. U 8-7 ima ledine sutra ukrat, čuviš te? Či idemo be važi. Jedan sat. Doručak, viršve. Koliko ćeš ti? Pa koliko ti praviš? Rokni pola od toga. Turi pola od toga. Dosta. Dosta. Buras! Ovo je hrana, jebi ga. A dom si ispređuješ, jedeš kavijar. Lignje, dagnje, čuo sam ja na tvoj TikTok. Druže, svi misle meni lako. Ja furaš markirano ovo, ono markirano, evo markirano. Kad dođeš ti dom, brate, pa kad ovo je... Ovo sam ja, dečko. Pa kad izađeš u diskoteku, pa kad baciš pare, baš. A kako si ga zaradio? Evo, za 7-8 dana će bude 800 euro. A će bude već pola pre vamo po Via Marketi ove zebancije. Treba budemo još 2 dana ovde. Koža, Sky. Nema Sky, ne rade Sky. Sve koža. Juri me. Ajde, vrijem u njo. Dave, lep. Ovo smo zeli u vamo, u Izmir. Vrućo. Pa najviše mrzimo, kupiraš se. Pa ti ih kuvaj u ladnu vodu onda. A kečap gde je? Gore ti. 9, 10, 12... Mora mrdneš ovaj malo. Kod smo dobro gledamo sam! Te skecan od tebe. Ti mi sve ne izvolite. Da ti se digne oči, kapio ti to. Cash money. Viagra, Kamagra. Koliko Viagra, koliko Kamagra? Viagra, çok parça Viagra, 5 eurodan okey, çok parça. Çok 10 parça, 15 parça, çok parça. Koliko parça? Koliko parça? Pa najmanje. Koliko, çok? Para, para. Sad će mi pa utera da uzmem, ja neću da vam. Čekaj, prvo da vidimo. Çok parça Viagra, çok parça Viagra, orijinal imam. Ajib, ajib, problem. No problem. No problem, to kanal. Finish, ajib. Zaj, pa nemoj kanal. Kamagu, ti ješ kamagu. Ma neću ništa. Gdje, bem li Gabi? A? Da vidim kamagu. Okej. Jeba će dubiš to je zajeba. Original ima. Turkish original. Aha. Kup, jedan. Pa bir koma... No, ne, treba mi. Meni to ne treba. Nego na kolega. O zaman, 5 komada, okej. Ne. Abi, zarar. Nema para, jedan. Nema para, abi. O zaman 4, okej. Abi, ne. I to da ti... Koliko su 5 komada? Ne mogu. Tamo, okej, 10, okej. Nema 10, 5. Abi, iki tane 10. Cash, no. Koliko su 5 komada? Abi, problema... Ali, bir hediye. Ne. 10, okej. 10, bir hediye. Ne. Abi, bir hediye. Hediye. Ben hediye. 5 euro, nemam, finish. Okej. Evo bolju, zelo. Tada la fil. Cijali si je, mati budalo. To zbog Aleksića da ga ne tema, malo pre su te da ga tepaju što nije telo. I ja da mu ispadem čovjek, zbog njega sam uzeo. Uzeo sam ovo sranje zbog njega. Da bi me on sad jebao mozak. Kao nisam ja zvao, neću uznat. Ja hoću samo da ga pitamo, njih ne možeš da otkačiš, da pitaš scenu oni... Pa nema ti kad pitaš to je kraj. A ti si telo uzimaš, brate. A evo uzem da vidim šta je to. Ma viš da je to lepino sa traku, be, to je nemoguće da originala. Traka, be, to je fabrička. A kurac fabrički. Ovo me kupuje oni to, kako se upotređuje? Jebe što je ga, oral use.
Oralno, brate. Oral gel. Kule se omaže malim gledom. Pije se. Pije se. Smorili smo se, prijatelji. Opet se vraćamo ovamo. Pa ne znam koji će radimo, brate. Čekamo, jebi ga, evo. Svi čekaju, to je jedan parking manji. Zajedno tamo. Haos. Ima još jedan još veći. Tamo gde nije malo mesto. Evo, prijatelji. Nebezbedno prelazimo puteve. I nelegalno. E to je ovaj drugi parking, on je pa tek, brate. Znači, haos ljudi od kamioni. Tako da ima da ga najebamo ovde. Ovo je prvi dan, da pratite ostale danove. Da biste bili u toku. Da vidite naše preživljavanje na graničnom prelazu. Kako se zove? Londra. Subscribeujte se, stavite zvonce ko nije. Ako vam se sviđa ovakvi videi, gr, lajkujte. Vega Vojča, sila, cepa pračak. Jeftini praškovi u Tursku, brat, da se obezbedi. Pa ne znam šta će ti piješ. Znaš što vada, gledaj, daj blipe. Ovo i nema kudi nas. Gledaj kudi. 7 lire, 50 dinara, brat, ili menite. Ja bi. Dođu karton barana. Aj živi, brać. Aj živi. Ljudi, pokažem nešto. Tu je na rekli. Evo je Munju kožu da opšije volan. Pusti bre. A? Ti možeš sam da ga natakneš. Mislim ono, ne sumnjao te da ga možeš obodeš, ali... Drži gore. Po malečko. Nije vre malečko. Tako mora. Ovo je kada se rastegne. Ali ili vati, to neće mrdne. To gore je... ga malo vrati, da više ima. Gore neće znači, nema šta se. Ajde, ajde. Da vidiš kako se pravi volan, a ne samo da daš pare. Eto, vre, vrati. Oću li Munju? Ču ga najebam, brate. Ču ga najebam. Pravim. Oćeš da imaš, brate, modern volan. Gaj, ti ovo. 18:19. Munja krenuo da ga šije. Če ga šije, brate, ceo dan. Bege, brate, ovo triperaj. Dobra stvar. Dobro, vede, ne, viš šta lepo. Oma, gledaj, gledaj koja je razlika. Nekad je volan, ono kvalitetno, nekad ima fabrički kožu, lepo čuvan, ja ne bi to stavljao. Da, ali kad nema. Ali ovo tvoje, gledaj, kako je bilo. Ispucano bez stara. A sad će bude seh. Ja mu pomažem ves konac. Ovo uradi od ole, vidite, sad na gore. Biće par excellence, kako bi rekli naši ljudi. Aj, prođi jebem te, gledaj kako odglejila. Tupa. Aj, bebe. Budak. Pletem celi dan, pletem celu noć. Baba me naučila, naučila i ja. Šta da radim, kad mi muž ne da. To je dobro, i sad idemo od ozdo polukružno na gor. Dođi, gel gel! Gel gel? Jebote gel gel. Ja. Dođi, dođi, gel! Gel gel! Kuco! Tvrdo leb, doći ga jede. A neće leb, jebem ga. Ljudi, volan je gotov? Evo ga, Abi ga napravio, vrate. Posle 100 godine. Mislim da sam ga uradio prtenu. Ako možete vidite. Evo, boja se vidi. Samo sekundu, čekaj. 20:26. Koliko sam krenuo? Pa jebem li ga, odavno si krenuo na videlo, sad je kasno. Mislim da je okej, a? Nemamo nešto nije u redu. Ma dobro si ga napravio, brate. Bolje nego što je bilo 100 puta. Ja bi mislio da si neki profesionalac, brate. A gde? Uff. Znaš i šta je, brate. Abi, daj da ručkamo. Zaslužio je ne nulice da mu skuvam. Ceo dan se mučio, veo oko volan. Da ga ispoštujemo sa... To je što je više ne puštio, tamo su ispred granicu stopirali kolonu na kilometar i po tamo. Evo bacuju. Ja ću dve i ti dve. Pazi to! To ne bacuju, nemaš potrebe. Mi kad svako ne možeš vadim u šerpu. A koje pokušavaš? Jebati drčnu guzicu, sve da promuva. Ko grisini, brate. Ko grisini, a ti mora propadeš to. Pa ja sam.
što nam fokus bate ovdje rebote? Aaaa, ljudle! Aj, ručka je to. A, uzdravlja majica, lepa majica. Lepo ti stoji, gledaj, drži se kozica. Te še kjur rabi. Te še kjur naučio, evo. Ljudi, volan, ja mislim da je spao, okej? Okay? Jebo ti volan, vidiš da idemo. I to je to, ljudi. Da se bamo ovdje pa vas zovemo posle. Kontaktirajte ga. Dajme. Kontaktirajte ga na Instagram za opšivanje volana. Tako je, na opšivanje ekrana. Munja 21, Leskovac i okolina, na devojkama povoljno gratis. Povoljno, povoljno gratis. Težak život, kamion džije, brate. Jedemo samo nudle. Čuti to kad jedemo dobro, he. Ono je tvoje suho mesno, to beje, brate. Pa loše li ti? Ja to je toliko ne jedem. Čuti, jedi nudle i uživaj kad ima koje ti spremi. Hvala, Mato, dosta sam ti na tebi se zrao. Pa koji na put kad si sam tužan, će budeš tužan bez mene? Pa će još ostati sve s mene. Aaaa. Ne više. Či idemo ako ljudi kažu, lajkujte ako želite, još pustolovina. Ako imamo Istanbul, to bi bilo cirkus. To je bliže, razumeš? Istanbul je 300 km dalje. Nije tega kod je, Vega kaže 300 km. Ja sam na viku kilometraži, to mi nije problem, znaš. Ma znam, Vika, prolazimo pored Kušedasi, petega 50 km. Či se predvorimo nudle, ba ti lude. Sponzorišemo nudle. Aaaa, nije plaćena reklama. Opa, bato, ali ga lomiš. Gdje se vidi kad snimam telefon neka siličko da treba? A, znam. Ne znam što ti ko, a? Pa neki senzor ima koji ga ovaj prepoznaje. Gledaj, je stvarno, gle. Sad nema, kako sam koji paljen. Nisi kad je od ono otključen. Taj senzor te FBI gleda kroz njega. Hm? Kroz to te FBI gleda. Gleda me, Djoku, ko mene možda prati? Munju, glavnoga frajera. Pozdrav za mog deda Janču. Dobra, ja, sipi voda ko će, bente. A ti to napravi stanje, sve uprska se tako kad ovo. Pa ne mogu ja se zubi. A mnogo lepo, posao se, polizu prsti. Ne ozino, mnogo lepo. Zainteresovane devojke da im pravim nudle, javite se na Instagram, Aleksić Moto, znači vidite kako profi mešam i kako profi ja... To radi. Sipam sos od ozgo, ako me razumite. Jebati, Jamzu. Aj, sedi tanjer, možeš i. Ljuto. A ko si njedeš, ma mnogo ko si njedeš? Gledam to da dan. U centar kada smo sad jedemo, ljudi nas gleda, ti ko svinje da su onaj burger. Brate, ja tako jedem. E sad, ko mi se ne sviđa kako je, ja jedem, ne mora da me gleda. Je li baš tako? Pišite u komentarima da li da vam se sviđa kako Aleksić jede. Meni se sviđa. Oni si od 2 mjeseca leta. Da probamo neki ratluk. Munja je kupio od neku žensku što prolazila, pa mislim da će ga smuva ako kupi ratluk. Pa da probamo jedno ratluk. Nije ratluk, meni mi je deluje ko ratluk, nego on kaže ratluk. Mora nešto se zablažimo sad. Če se blagneš li malo? Slobete. Pa što si kupio? Misliš će godovatiš ako žensko prodava. Doj s ove strane! Dobro bi ovo, loko je jako, ko manš me, ovo probaj. Ne zove. Znaš šta je? Ali vidi, bate. No dobro. Ovdje je treći red, ja te tam pravim. Koliko da li se da to? Znaš ko ja sam? Da spremiš, bate, kašičik. A Vojt je pametno bio. Dođi Vojču na... Da kusamo slavu. Na slatko. Ne bude. Slavu sam mu zajedak. Ja, ovaj slavu da ne. Istri malo ove. Ajde, troši pare. Ajde, zarađujete mnogo, koje to je za vas. Zarađujemo kurac, to je što je što je. Burum. Evo, brate, ne ostavali. Ej, bate, da si ulu, gledaj koliko si ju neo. Kožno sedište, bate. Gazda. Tako je, Pavlička. Gdje vlada, a? Ovoj za mene sam suzimaš. Dobro be. Ne, ti želim da ti kreće. Ne, dajem ti sve. Šta mrzim kad mi padne patika? Uja. Turi gdje... Ja izgledao sve ovaj. Voki. Javi se, bate. Uzmi, uzmi. Tu je da kažem, bate. Za bate. Za vlog. Kažeš čao, kao meraba, meraba. Idemo na YouTube, a? Idemo. Merabi. Meraba. Merababi. Merababi. Idemo, bata. Gdje ga tu vi? Gdje me ga neki kovači munje kupio od neku žensku. Tiška ne ga prolazila. Ja tako gledam me. Ne dolazi on nija...
50 dinara kresac. 40 dinara, kako što ga ima kresac. A mi nosimo dom. Turgiv. Izvedi jedno. Morati izvedi. Izvedi bek. Jedo nudle, sad ću da imamo bati, jedo slatko. I sad slatko. Pa i tri će da. Daj povaću ja to. Kad je džabi sir će slatko. Krasno. Za 50 dinara da ocenim ukus. Brate. Za te pare. Nije ko naš, ali za 50 dinara, brate. Puna tegla. Ono tegla više košta. Sad slatko je nevo. Ovo je kiso, brate. I posle loše se živi, brate. 48, razumiješ? Čekaj, čekaj, ja sad ako imam 24-ke, mogu li 6 dana da vozim to tamo napravim? Mi si raspravljamo od sati, ja si idem sladoled. Može, ali to je... Loše se živi, a? Loše se živi. Dobro sladoled, be. Da, dobro. Koliko pare? I koliko košta ovo je? Je beš ti da ima račun tu u kesu. Ne pitaš za cenu. Pa, brate, sve to je 10 evra. Lijele, kod nas ne možeš kupiš sladoled samo. Sve to je 10 evra, vane. Dva krčka valja, dve tegle. Lijele. Dva jogurta, bamo sve. Abe, evo ti račun. Što, nema ni 10 evra, be. Pa koliko ve, pa 10. A ne, 57, toliko. Gdje si vidio ovo to? 157 lire. Šta je sladoled? Kako uzem sladoled? Turis, salata ili turis? Kašto, dobro. 29 lire. 2 evra. A kod nas koliko je ovo kao? 450 dinara. 23.33, Munje ga utupio, lego, gotov je. Čekamo na granicu oko 20 sati, već smo ovdje zarobljeni. Spavamo i sutra ćemo da čekamo, tako da oko 70 sati. Očekujemo pa da idemo. Gle od sada što sam se izmazao. Počekujemo da će krenemo nazad za Bugarsku pa za Srbiju. Tura se vozi za Šabac, sad mi najvjerovatnije stajemo u Leskovac, dočekamo Velikdan bedom. Zapratite na Instagram Aleksić Moto i mog prijatelja. Munja 21 s Moto. E, i lajkujte ako vam se svidio ovaj video, ja bih vam poželeo prijatno veče i laku noć i srećnu novu godinu. Do sljedećeg vidjenja, pozdrav.